Ukupno se masažom bavim oko 28 godina. Prošao sam mnogo situacija, mnogo toga sam i naučio, a da bi verifikovao svoje znanje masaže, 95. godine sam polagao masažu kod tada primarijusa Srđana Soldatovića u Novom Sadu, gde sam dobio diplomu diplomiranog masera za relaks i sportsku masažu, sa elementima sportske masaže. Potrebno je kako znanje, tako i veština, a i snaga. Ne možete uraditi masažu milujući nekoga, a da to bude kvalitetno urađeno. Mora postojati određeni pritisak, određena jačina, određena izdržljivost šaka i prstiju, da sve to može da se na vrlo kvalitetan način i na zadovoljstvo pacijenta uradi. Ali opet jedna veoma bitna stvar je i pored snage i pored tehnike ljubav. Masažu morate raditi iz srca. Ako želite da uspete u tom poslu, ne možete gledati pacijenta kao predmet, nego morate ga osjetiti, morate ga pored dodira osjetiti njegove probleme, u stvari preko dodira, i te probleme rešiti. Ako to uspete, onda ste vi perfektni. Ja nikada u masaži ne planiram pokret. Ostavljam to rukama, jer one najbolje znaju koji je pokret u kom trenutku potreban. A kada naiđem na neki veći problem, zdravstveni, tu moja ruka sama zastane. Da bi pokušao rešiti taj problem. Te stvari se nekada dešavaju nesvesno. Tako da nema planiranja koji pokret, kad, gde i u kom momentu će da bude. Znači, kako god kažete pacijentu da se opusti i prepusti masaži, tako i vi, kao maser, morate biti potpuno opušteni. Ne smete biti ukočeni, jer onda nećete izdržati dugo da radite. Doći će do zamora, nego opustiti ruke da one same rade, da one klize. Trenjenje noge, stopala, nisam mogao da hodam, nisam mogao da vozim auto. 98. godine sam bio sam u banji, bio sam kod lekara, pomoć mi nije nikakve. Predlog je bio operacija. Pre 10 godina sam imao problema sa bronhiticom. Znači, došao je do tog stadijuma da prelazi u bronhijalnu astmu i trebao sam dobiti pumpicu. Agronom sam po struci, imam dosta rezidbe koja je izuzetno teška. Posle toga ulazim sa mužem u pčelarenje, bavimo se pčelarstvom. 15. godina, LR-ove košnice koje su izuzetno teške. Kad su pri kraju pčelarenja, mene čeka jedno 20-30 kazana rakije da to ispečem. Uobično je muž na poslu. Tako da su to, pa bašta i ostalo da vam ne pričam. To je uz, a ovo su ozbiljno teški poslovi s obzirom da mi je ruka bolesna. Spondiloza, kičme koja je već bila u podmaklom periodu. Osjećala sam bolove i jedan dan, onako perući glavu, to jest kosu, iznad kade, ja sam zvanično ostala nepokretna, nisam mogla da se ispravim uopšte. I verujte, u toj znači fazi, to je bio stravičan bol. Ja nisam znala šta, ja sam se jedva ispravila i prvo što je bilo, sam okrenula mog kolegu i tražila broj telefona mami. Došla sam na masažu
koja je bila predivna i trajala je jedno sat vremena. Posle sat vremena gospodin Moma mi je rekao, upitao me da li imam problema sa jajnicima. Rekla sam mu da imam i ispričala sam mu o čemu se radi. Tri terapije ja sam prohodao. I nakon ponovljenih, mislim, tri puta ja danas funkcionišem, radim, nemam problema, ne trne mi noga, ne boli me, tako da sam ja u nekoj situaciji sad normalno funkcionišem. Počeli smo terapiju, nakon već prve terapije koja traje 5 dana, je došlo do poboljšanja. Osjetio sam, mogao sam više lakše disati i kretati za lakše, znači pošto je dolazi do otežanog disanja zbog bronhitisa. Nakon završetka, kažem, totalne terapije, više s bronhitisom nikad nisam imao problema. Verujte, on je meni u principu kao da sam bila na nekom snimanju rekao, Duš Kičme je odradio tu zvanično pregled, taj koji on radi, i rekao mi je tačno sve moje probleme koje ja zvanično i znam da postoje. On je mene normalno pripremio, izmasirao i on je namestio, ja sam imala dva ukljaštenja. Mene to, ja sam, u početku sam se uplašila, mislila sam ko zna šta i kako, kada je on meni rekao imate dva ukljaštenja. Ja znam za taj bol, to sve, međutim nisam znala kako se to rešava. I Moma je to meni jako uspješno odradio i rekao je, ajde sad probaj, ustani, slobodno i stani. Ja sam ustala, ispravila se i bila sam izuzetno zaprepašćena koliko je to meni pomoglo. Poslao me je na ultrazvuk kod svog doktora i kad sam se vratila s ultrazvukom, na ultrazvuku su se videle ciste dve koje su meni stvarale problema. Kod njega sam došla, 4 dana sam imala masažu, to jest taj tretman momin, i onda 21 dan pauzu, 4 puta, znači 4 mjeseca sam dolazila kod njega. Posle 4. mjeseca otišla sam ponovo na ultrazvuk, međutim na ultrazvuku se nisu nalazile ciste, ništa nije bilo, a terapiju što se tiče lekova prestala sam da pijem i dan danas sam bez terapije i jajnici su mi u redu i dan danas odlazim kod doktora na kontrole, nikakvih problema više nema. Kad se ti svi poslovi u jesen završe, ja dođem kod mome malo na masažu da mi to pomogne, da mogu iduće proleće opet na ispočetka. Godine sam dovela devojčicu koja je na stolu ovde noga popravljena, uganuće je otklonjeno i ona je za 2 dana otišla u školu. Sa stola od ovde smo je doneli, dete 15 godina, kući smo je vratili pešice nogom svojom do kola, sve i gotovo. To je bio kraj sa uganućem.